Koliko je teško raditi sa decom na radionicama Magične oči? Puno je ljubavi, zabavno je i lako. Decu ne zanima da li je metoda naučno dokazana. Ako im je zanimljivo, deca jednostavno rade vežbe. Kao što ste danas videli, nakon vežbanja 2 dana rezultati su sjajni. Plastičnost mozga dece je ogromna, pa i sposobnost oporavka i ponovne izgradnje vida. U petak smo imali devojčicu sa dioptrijom +7, a 2 dana kasnije dioptrija je nestala. Ogromno je zadovoljstvo postići tako nešto. So that gives great satisfaction to be able to do something like that. Kako proveravate dioptriju koju deca imaju? Postoji samo jedan način merenja dioptrije. Jedna dioptrija ima fokalnu dužinu od 1 metra. Kada ustanovite koliko daleko vidite jasno u centimetrima i podelite sa 100, dobit ćete svoju dioptriju. Na radionici imamo metar sa celom matematikom. Nakon što u centimetrima označite dokle vidite jasno, sa druge strane je ispisana i vaša dioptrija. Ovaj test je podjednako tačan kao i test kod optometriste. Optometrija nije egzaktna nauka, stoga ljudi mogu samostalno da izmere svoju dioptriju. To je i cilj radionice, da ljudi budu nezavisni i provere svoj vid kad god požele. Koliko često dođu sa netačnom dioptrijom? Optometristi imaju tendenciju da daju prejake naočare. Ovo je česta pojava, kao i da su naočare sve jače i jače. Nekada davno, očni lekari koji su pregledali naše bake i deke uzeli bi vremena pa bi vam pričali o bakinoj dioptriji. Ti očni lekari nisu imali fancy mašine, već kutiju sa sočevima gde bi ih isprobavali jedno po jedno. Sve se radilo polako, pa bi vam onda govorio o vidu vaše mame. Zatim isprobao bi drugo sočivo i tako radio merenje 30 do 45 minuta bez stresa. Ispričao bi vam i o svim članovima porodice. Takav očni lekar zna tačno koja je vaša dioptrija. Nakon što dobijete naočare i stavite ih, bit će perfektne. Test vida koji traje kraće od pola sata nije tačan. Kako se onda svi možemo osloboditi naočara? Možete da se protivite očnom lekaru. Generalni problem je da mame ne znaju da ne znaju. Veruju očnim lekarima jer oni su profesionalci koji su proveli godine da postanu lekari i imaju iskustvo. No, optometristi imaju iskustvo u propisivanju naočara, a oftalmolozi sa bolestima očiju i operacijama. To je ono čime se bave. Radionice, odnosno trening vida, nema veze sa optometrijom ili oftalmologijom. Potpuno je drugačiji jer predstavlja fizioterapiju za oči. Naš cilj nije da korigujemo vid očnim pomagalima, već da oporavimo vid na prirodan način. Ovo su 2 potpuno drugačija pristupa. Trening vida oporavlja vid, kako je to priroda namenila, a očna medicina vas trajno vezuje za jače i jače naočare. Nešto kao zatvorska kazna za oči. Da li je kod dece lakše rešiti plus ili minus dioptriju? Biggest problem is to get the moms to do the exercise with the kids. Najveći problem su mame koje treba da vežbaju sa decom. Progres se ne dešava sam od sebe. Roditelji su motivisani kada vide sjajne rezultate kod dece. Ako deci date jasno uputstvo i podršku, dioptrija nestaje jako brzo. Naprimjer, ako dete ima dioptriju -2, ona će nestati za 1 do najviše 2 nedelje vežbanja i imaće perfektan vid. Mnogo deca to postignu za svega 1 vikend. Deca sa većim dioptrijama napreduju postepeno i važno je da su motivisana. Deca su ta koja rade vežbe. Sa decom nije dobro stavljati plus naočare. Ponekad deca ne mogu da pročitaju ništa na testu za blizu, ani na daljinu. Zato se rade vežbe koje kod dece daju rezultate za svega par dana. Deca su često jako umorna. Ovog jutra smo imali dečaka sa dioptrijom +8 i ekstremno umornim očima. Stavljao je tople i hladne peškiriće na svaka 2 sata i rešio se umora. Umor je postojao zbog naočara. Roditelji ne znaju ovo, ali sada hoće kada vi objavite. Kolike su predrasude? Mnogi kažu da je nemoguće videti dobro bez naočara. Daću primer roditelja čija je ćerka došla sa dioptrijom +7. Nakon vežbi je mogla da pročita jako sitan font veličine 4 na ovoj udaljenosti. To znači da je vid na blizu u redu. Takođe, uspela je da vidi drugi red na optometrijskoj tabli sa 3 metra. Dakle, i vid na daljinu je u redu. Otac je pitao da li da ide kod doktora da proveri dioptriju. Ja sam ga pitao šta želi da proveri. Šta je tu zameriti? Verujte sebi i verujte detetu. Da li su roditelji spremni da se igraju sa decom dok dioptrija ne nestane? Imali smo primjer u Hong Kongu gde je jedna mama zvala 6 meseci nakon radionici i rekla nismo sigurni kako da radimo vežbe. Otac je doveo ćerku na radionicu, ali supruzi nije preneo kako da rade vežbe. Dete takođe nije znalo. Ako dođe do zabune, potrebno je da zovete u roku od 7 dana od radionice, a ne 6 meseci kasnije, kako tada može biti prekasno zbog motivacije roditelja. Svi koji odluče da dođu treba da budu rešeni i posvećeni da rade vežbe sa svojim detetom. Oni koji urade vežbu jednom ili 2 puta dnevno, reći će da vežbe ne rade. Dakle, potrebno je uložiti trud i postaviti prioritet, međutim, desi se da jednostavno nemamo kooperativnog roditelja. Srećom, većina roditelja jesu. Do kada deca vežbaju i kako znaju da su završila sa popravljanjem vida? U primjeru dalekovidosti, test se radi proverom vida na sitna slova na ovoj udaljenosti. Ako dete na testu vidi FON4, to je u redu i nikakve vežbe nisu potrebne. Dalje proveravamo koliko daleko dete može da vidi jasno. Ako sa 3 metra ili čak sa veće udaljenosti može da vidi drugi red slova na optometrijskoj tabli, kratkovidost ne postoji. Ako ne, potrebno je raditi vežbe da se oporavi vid na daljinu. Obično se kreće sa udaljenosti 2 metra i pomera za po korak svaki put kada dete vidi slovo u 5. redu. Dakle, dete vam nepogrešivo daje povratnu informaciju i pratite progres. Astigmatizam je jednostavan za testiranje. Postoji tabla sa slikom koja predstavlja test. Ako izmicanjem testa nemate promene u vidu, astigmatizam je nestao. Što se tiče strabizma, kada oči stoje pravo, više nemate strabizam. Provera vida je egzaktna i vidna. Nije potrebno da čekate 2 nedelje da bi ustanovili da li radi ili ne. Da li vam je teško da radite sa tinejdžerima? Tinejdžer mora da želi da popravi vid. Na njima je da odluče. Imam divnu priču o jednom mladom momku, mislim da je imao 15 godina, na internetu je pronašao moj web sajt. Odlučio je da želi da učestvuje i prošao je ceo problem prijave, ali problem je nastao jer je potrebno da neko plati. Njegov otac je odbio da plati. Mislim da je na kraju baka platila. Možda je bar zato ispunio svoje uslove jer je znao da neće hteti da plate. Takođe, imali smo 2 dečaka koje su poslali roditelji i koji su rekli nisam naučio ništa, dosadno mi je, hoću kući. Dakle, ako tinejdžer želi da učestvuje, onda je u redu. Ako ne žele, već su primorani od strane roditelja, to je bacanje novca. Tinejdžeri mogu biti jako motivisani, ali nemojte ih forsirati jer dolazi do otpora. Because then there's resistance and then there's a different